U završnici izborne kampanje akteri na političkoj sceni Srbije potpuno su zaoštrili rečnik i u međusobnim optužbama ne biraju reči i kvalifikacije političkih protivnika. Analitičari kažu da optužbe ponekad prelaze granicu ne samo dobrog ukusa, nego i standarda međunarodne i verske tolerancije. Posebno, kako izveštava Dragan Gmizić, u multietničkim sredinama poput Juga Srbije, Sandžaka ili Vojvodine. Kako razumiti, recimo, kostumicu dr. Vojislava, Ilić, magistar Velimira i ostale ljude sa kreativnom spoznajom istine. E, moj Nenade, ima nas, dođi vidi na trgu Miletića koliko nas se sabralo, okupilo, zdravi, normalni. Pogledaj kakva je mladost Vojvodine i Novog Sada, a ne oni tvoji ni čedini narkomani kad se skupe, pa ne može tri dana da se rastaje. Kada političke maske padnu, a rukavice se skinu, jedno je sigurno. Izbori u Srbiji veoma su blizu i niko ne mari za posledice izgovorenih reči. Blizina izbora određuje njihovu jačinu i predstavlja vreme kada se govori i ono o čemu se do sada ćutalo. Kad oni kažu Kosovo, onda uvek neko u ime to Kosova, u ime srpstva, negde nešto krade. Kao što je uvek kad su oni govorili Lika, Knin, Bosna, tako i sada kad kažu Kosovo, uvek je neko negde nešto krao. Procene govore da je borba za sastav buduće republičke vlade izuzetno izjednačena i da bi odlučujući tas na političkoj vagi mogli biti socijalisti Ivice Dačića. Politička bitka za budući sastav pokrajinske vlade takođe je neizvesna, ali je za očekivati da većinu ipak sastavi politički blok oko Demokratske stranke. Srbija ovog puta pobediti mora, da ne doživimo posle ovih izbora da nam Čanak, Kostreš i Pajtić svečano polažu kamen temeljac. Bonstila 2, druge NATO države na teritorije Srbije. Izborna praksa u Srbiji posle 5. oktobra govori da sve političke partije, bez obzira na njihovu programsku i ideološku orijentaciju, sve više posvećuju pažnju pitanju nacionalnih manjina. Pa ne, vi imate tu već jedan ustaljeni obrazac ponašanja velikih stranaka, naročito one koji imaju taj tvrdi nacionalni predznak. One se pre izbore uvek obraćaju manjinama i apeluju na manjine i obećavaju mnogo što šta. Međutim, kada izbori prođu i oni ne ostvare rezultate kakve su očekivali, onda jedan od razloga svojih neuspeha traže upravo u manjinama. Za Glas Amerike iz Novog Sada, Dragan Gmizić.